Evo Litija kreće polako svoj molitveni hod, a mi ostajemo sa našim Ljubom. Kako smo rekli, odbio si da te zovemo Ljuba Tanjug, pa smo onda prešli na Srbiju. Kako ćemo? Srbija pres. Srbija pres. Jeste. Pa to mi nešto liči na presovanu Srbiju, ne bi ja to? Nismo mi presovana, nego to je samo sinonim za ispravne i valjane vesti koje mi širimo preko interneta, jer ne postoji druga mogućnost da se sazna istina usled velikog medijskog mraka kojim smo pritisnuti. To je ono presovanje koje se vrši nad Srbijom i nad uopšte narodom da bi se saznala neka istina. Ljubo, imam neke ozbiljne primedbe na tvoj rad u poslednje vreme, pošto smo mi narodni rezolucionari malo ovako otvoreni. Što me gledaš tako mrko? Ti vršiš pritisak na mene kao novinar. Ne vršim pritisak, naprotiv. Sad ne smijem da ti kažem šta sam htjela da ti kažem. Recite slobodno, nemamo šta da mi krijemo, mi smo inicijatori te jedne velike narodne i opšte prihvaćene inicijative da se javno i otvoreno kaže šta mislimo protiv ovih izdajnika koji streme na tome da izdaju narod zarad ličnih interesa za koje ni oni nemaju nikakve koristi, ali zato mi imamo veliku štetu. Sve to stoji, Ljubo, ali pre nego što ti postavim pitanje, ako bi mogli nešto da učinimo ovako, ti se osloni na mene, a meni predaj tu štaku za svaki slučaj. Ne, samo da ne bi to proradila. Evo ovako ćemo zajedno. Ljubo, ima puno pritužbe na tebe, kažu da kasniš noću, imaš preče stvari, ne objaviš uvek rezultat tačno u 12 u ponoć kad te svi očekujemo na fejsu. Šta je to? Da te neko ne verbuje možda? Ne verbuje me niko, svaka vest koja se objavi, objavljuje se stanje broja potpisa tačno u ponoć. Može da se desi pola minuta zakašnjenja, ali najčešće koji minut je objavljeni ranije. Bilo bi mi drago da mogu da objavljujemo u ime svih nas veće cifre i zato pozivam sve koji žele da se pridruže za spas duše srpskog naroda i ostalih naroda koji žive sa nama i za spas Srbije da se priključe i da potpisuju rezoluciju. Dakle, neka priča gospodin Milivoje šta god hoće, Ljuba je još uvek naš ataše za štampu. Ljuba je bio od početka, Ljuba je još uvek u toj priči i Ljuba će ostati u toj priči do kraja. Ljubo, pazi šta radiš, samo te gledamo. Pa može da ne gleda ko šta hoće, ono što radim u interesu našeg naroda i u interesu moje države, jer ja drugu državu i drugi narod nemam rezervu i neću da menjam državu, umjesto države ja bih da promenim vlast. Jer ako je vlast stvorena od naroda, zašto narod ne menja vlast, nego menja državu i odlazi? Pa nekima je mnogo lakše da promene državu nego vlast, očigledno. Pa najlakše je biti kukavica i pobeći od problema. Budi hrabar pa se suoči sa problemom i nastoj da ga rešavaš. Jer najlakše pobeći od problema. Ako si stao na branik otadžbine, onda stoji postojano bez obzira na sve nedaće i probleme koje dolaze i proizilazi iz svega toga. Dokaži da si ono što jesi. Budi hrabar i nemoj da gubiš veru i nadu da će da uspeš. Jer onaj ko krene nešto da radi, neka se nada da će jednog dana i uspeti. A ja ne bi se uključivao u celu ovu priču da se ne nadam i da ne želim da dođe do nekih bitnih promjena, da se lišimo ovih izdajnika i da živimo komotno i smireno sasvim jednim normalnim životom, kao dostojni, kao ljudi. Da će Bog da tako bude, Ljubo. Da će Bog, svedamo u Boga i nadamo se da ćemo i da uspemo vrlo brzo. Ti naravno nisi u mogućnosti da hodaš litijom, ali eto ne propustiš ni jednu subotu, mada si danas propustio da mi doneseš ruže, ali nema ve, oprosti. Ruže još nisu krenule sa cvetanjem, a kad budu krenule imat ćemo to na umu. Ne pričamo o cvetu, o kalemu pričamo, Ljubo, o kalemu. I o kalemu isto ćemo to da... Ovo je korišćenje narodne rezolucije u privatne svrhe. Narodna rezolucija nije privatna i ne koristimo je privatne svrhe jer mi smo kao deo naroda sastavni deo i te rezolucije. Tako je, Ljubo, a za ruže te držim do reči. Dogovoreno.
Dogovoreno, hvala puno i s Božjom pomoću da pobedimo. Pobedit ćemo. Ko krene da se bori, on mora da pobedi. Tako. Sve najbolje. Uz Božju pomoć mi smo pobednici. Već smo pobednici. Već smo pobednici, ali dokazat ćemo javno da smo pobedili i da ono za što se borimo je istina i da je to uvek na našoj strani. Tako je. Hvala. Pozdrav. Pozdrav.